Ja želim još jedan puta da vas sve pozdravim u Domu Gospodnjem. Istina da je vani hladno i snijeg, ali hvala Gospodu što smo ovdje. Pozdravljam sve vas koji ste odlučili i donijeli odluku da provedete lijepo vrijeme sa nama u Domu Gospodnjem. Ja posebno želim pozdraviti našeg gosta, domaćina, kako god da ga nazovemo, brata Stojanovića, Dragana i njegovu suprugu Slavicu, koja je tamo pozadi. Ja vjerujem da je svi znate. Ja želim da zaista imaju dobro i lijepo vrijeme sa nama i da zaista Božja riječ i Bog progovori kroz naše gosta. I zato pozdravljam ih i dajem riječ bratu Stojanoviću. Pozdrav svima. Želim vam sve najbolje u ovoj drugoj suboti 2011. godine. Nadam se da ste dobro počeli ovu godinu. Ja sam imao priliku i čast i prednost da je počnem sa više od 5000 mladih. Tako da je godina izuzetno dobro počela za mene. Smatram da i ove lekcije koje proučavamo su jako vredne za svakog od nas, za naš hrišćanski život, tako da sam odlučio da zajedno sa vama podelim razmišljanja o 42. psalmu. To je psalam za one koji su klonuli, za ljude u depresiji, za ljude kojima sve ne ide dobro. Ja bih gotovo mogao da kažem da postoji neka vrsta kontradikcije između reći hrišćanin i reći depresija. To su dva nekako ne usklapajuća izraza. Jer ako je neko hrišćanin, on je sa Isusom Hristom sve dobio. Jer se sećate tih biblijskih tekstova. Da nam je nebo sve darovalo što nam je god potrebno. I da u suštini sa Isusom Hristom imamo odgovore na sva pitanja. Tako da depresija ne bi ni trebala postojati. Ali ipak ona postoji. I zbog toga bih želao da danas, kao što i naslov kaže, govorimo o radosnoj vesti za klonule. Imamo osjećaj da je to sve prisutnija pojava i koliko sam razumeo, ja ću popodne govoriti ne toliko o jednom određenom biblijskom tekstu, nego o više biblijskih tekstova koji nam daju ključ kako konkretno razmišljati da bismo sprečili kao neka vrsta preventive depresije koja može snaći bilo koga, pa čak i hrišćanina. Zato sam odlučio da zajedno sa vama podelimo ovaj psalm koji stvarno govori o... Ja ne znam da li ovdje negdje imate sliku? Ok. Ja ću nastaviti pa kada stignemo... Evo ga, stiže. Ovaj psalm govori o tri problema iz našeg života. Kada čitamo taj psalam, podsjetimo se tri problema koje mi svakodnevno srećemo. Prvi problem je da ima sve manje i manje žeđi. Sve je teže i teže zadovoljiti ljude i postali smo svi probirljivi. Ako propovedam Mark Finley ili, ne znam ja, Ted Wilson, doći ću. Ako je neko drugi, onda ću razmisliti, jer nemam jako puno vremena i ne interesuje me nešto specijalno. Slušali smo propovedi i propovedi i sad postavljamo sebi pitanje, a zašto još jedna propoved? Nema žeđi. U zapadnom svetu, sada ako možemo krenuti, sljedeći, u zapadnom svetu sve više ljudi žive bez želje sa Bogom. To nije samo slučaj u sekularnoj Evropi, to je isto realnost i ovdje. Ja imam osjećaj da je u Quebecu malo lošije nego što to je u Ontariju, jer su tamo ljudi totalno razočarani u crkvu i napravili su onu takozvanu tihu revoluciju, silent revolution, koja je bila kojih 60. i 70. godina. Zašto je ta revolucija došla? Zbog toga što su sveštenici
koji su obilazili domove, odlučili da nagovore ili kažem da zahtevaju od strane svih porodica njihovog okruga da imaju jako puno dece. I sveštenik između ostalog kada je došao u svaki dom postavio je određena pitanja. Jedno od prvih pitanja je bilo da li je gospođa trudna? Ako gospođa te godine nije bila trudna, onda je bio to problem. I onda je bilo porodica i čak porodica naših članova koji su došli iz drugih crkava i koji su imali po 16-oro, 20-oro dece. To je bio uobičajeni način stvaranja porodica, velikih porodica. I onda su se ljudi revoltirali. I kada čuju samo da se govori o Bogu, njih to ne interesuje. Ako im otvorite Bibliju, oni uopšte nisu zainteresovani za to. U zapadnom svetu sve više i više ima problema pronaći ljude, ne koji imaju želje za duhovnim aktivnostima, nego koji žele razgovarati sa vama o Bogu. Oni imaju duhovnih potreba, ali odbijaju sav govor o Bogu, posebno religijski govor. Sljedeći slajd. U suštini to je nesvesno ponašanje i proizilazi iz dve činjenice. Prva činjenica, ok, super. Ja samo mislim da ću da pronađem. To je ovde dole, je li tako? Ja. U suštini to je nesvesno ponašanje i proizilazi iz dve činjenice. Prvo, čovjek je zasićen, prenatrpan svim onim što mu se nudi. Ne možemo više. Sve je pretovareno. To je kao kada je neko dete se dobro najelo, a vi ga nudite da uzme još. Ne može više. Imamo toliko stvari. Kad otvorite vaš telefon, mobilni telefon, vi ćete naći poruke i poruke i slike i ljudi vam nude toliko različitih interesantnih stvari da jednostavno vi ste toliko bombardovani da vam više ništa ne treba. Dakle, to je nesvesno. To ne znači da automatski ljudi odbijaju. Ili postoji jedan drugi aspekt, a to je da čovjek nije svestan da može provesti čitav život bežeći od Boga, bez da bude svestan da je u stvarnosti za njim neprestano tragao. Evo primjer jednog od crkvenih očeva, koji se zvao Augustin. On je rekao, govoreći o Bogu, vrlo kasno sam te voleo, o lepoto, tako stara i tako nova, vrlo kasno sam te voleo. Gle, ti si bio unutra, a ja vani i tamo sam te tražio. Tražio te među onim što si ti stvorio. Ja, jadni siromah, letio sam za tim prolaznim stvarima. Ti si bio sa mnom, a ja nisam sa tobom. Držale su me daleko od tebe stvari koje bez tebi ne bi mogli da postoje. Ti si me dotaknuo i ja sam se razgorio za tvoj mir. Kako to lepo opisano traženje čoveka koji u suštini nije ni svestan da je uvek trčao za nečim i smatrao da će sreća biti kada nešto postigne, nešto ostvari, nešto dobije, nešto poseduje. I on je tražio Boga vani, a u suštini zaboravio i da dođe k sebi. Jel se sjećate onog izgubljenog sina? A kada dođe k sebi. Drugim rečima, kada je počeo da razmišlja o onome što on je, kada je počeo meditirati i onda je shvatio da je on više nego samo robot za potrošnju, nego da je on stvoren za nešto mnogo, mnogo veće. To me navodi na jedno pitanje koje mi je jako interesantno. Jedan autor francuski koji se zove Jacques Lowe je napisao jedan tekst koji kaže kako napojiti magarca koji nije žedan. I onda vam ukratko ispričam tu priču. Nije uobičajeno da se govori o magarcima za vreme propovedi, ali da spomenemo taj primer. Bio je jedan seljak koji je imao jednog magarca sa jednom jedinom karakteristikom.
nije volao da pije vode. Što god drugo je trebalo uraditi, bilo je prihvatljivo za tog magarca, ali da pije vode je bilo totalno neprihvatljivo. I vi znate kako je to kada magarac otvrdo glavi, nije jednostavno mu promeniti mišljenje. I on se požalio na sastanku seljačke zadruge i rekao, dajte mi neku ideju, kako ja da učinim da ovaj moj magarac pije normalno vode. I od svih skupova seljaka izašla su tri rešenja. Prvo rešenje je bilo staviti više soli u hranu. I onda su ljudi diskutovali i razmišljali i došli do zaključka da to nije dobro. Prvo, tačno je to, magarac bi pio vode. Ali ako mu stavite soli u hranu, to je kao neka vrsta manipulacije. Kao da vi njega, ne znam ja šta, prevarite ga. Kao da ga prevarite. Nije to pošteno. Postoji drugo rešenje. A drugo rešenje je jedna motka, batina. Stavite kofu vode i udri dok magarac ne popije. I tu je bila velika diskusija i na kraju su rekli da je to nije dobro rešenje, jer onda mi više nismo ono što bismo hteli da budemo, dobre gazde tog magarca, nego se ponašamo nehumano, neljudski. Spuštamo se na nivo životinje. I onda i to odbačeno. I pronađeno je jedno treće rešenje. Pronašli su čoveka koji je imao jednog magarca, a koji ima jednu drugu manu. Jako puno je volao da pije vode. I onda su doveli tog magarca, pored magarca koji uopšte vode nije hteo da pije, i stavili su ispred njih dve kofe vode. I ovaj magarac koji je bio alergičan na vodu, vidio on svog kolegu koji svakih pet minuta svoju njušku stavi u kofu i pije, i pije, i pije. I onda on onako dođe malo bliže onoj kofi da vidi o čemu se to radi, pa zašto je ovaj toliko navalio, da li ima tu nečeg interesantnog. A ovaj i dalje samo nastavlja da pije. Vi razumete da to je jedna priča, neka vrsta ilustracije, i autor Jacques Lowe zaključuje. Postoji samo jedan način da oduševimo one koji nemaju nikakve žeđi, a to je da pronađemo one koji su žedni. I kada pronađemo one koji su žedni, onda ćemo videti da ljudi koji su pored njih će menjati njihov način postojanja. I oni će sami uvideti kako je velika vrednost piti vode. Ne zato što su imali slanu hranu, ili što su dobili koji udarac batinom, nego zato što su videli da je stvarno interesantno, zdravo, korisno, prijatno, oduševljavajuće piti vode. Sledeći slajd. Postoji, kaže taj autor, najosnovnija žeđ koja, ako se ne zadovolji, će učiniti da srce uvek ostane žedno. Žedna je duša moja Boga, Boga živoga. To je psalam 42. Žedna je duša moja, ne ljudskih teorija, ne filozofija kojima nema kraja, ne ovozemaljskog znanja, ne priznanja od ljudi, ne novca, nego Boga. Jer sva ova ostala traženja će nas staviti u situaciju gde ćemo još uvek imati problem sa onim što dolazi posle ovog života. Mi možemo postati slavni, ali nemati odgovor na pitanje, a šta posle? I još uvek živeti u strepnji, još uvek živeti sa teretom osude, zato što i to pitanje nismo rešili. Evo da vam dam čisto jedan blag uvod u 42. psalam. Ja to često spominjem kada govorim o psalmima. Postoje pet knjige psalama. Prva knjiga, to piše u vašim Biblijama, ako gledate, zaključit ćete da na kraju 41. glave se završava prvi deo knjige o psalmima. Zatim imate sledeći koji počinje sa 42. i ide do 72. psalma.
Treća knjiga psalama počinje se sa 73. psalmom, četvrta knjiga sa 90. i peta knjiga psalama sa 107. psalmom. Zbog čega postoje pet knjiga psalama? Kako Jevreji sami kažu, oni su spojili sve knjige psalama u pet da bi odali čast i poštovanje, ukazali na posebnu vrednost pet knjiga Mojsijevih. Kao što postoje pet knjiga Mojsijevih koji su put, tako prikazani, put koji vodi do večnog života, isto tako je bilo potrebno da se pet knjiga Mojsijevih napišu, pet knjiga psalama napišu, kako bi stavili do znanja koliko su te knjige zakona bitne. I zato će prva glava svake knjige o psalama učiniti da se ukaže na vrednost Mojsijevih knjiga. Recimo, prva knjiga, prva glava prve knjige psalama je psalam broj 1. I Jevreji kažu da je to psalam drveta. I vi sami znate da je prva knjiga Mojsijeva knjiga drveta, ne samo zbog drveta života, nego i zbog drveta poznanja dobra i zla. Zbog tog drveta mi smo nastradali. I možemo reći isto tako da je i drvo bilo izvanredna prilika za sastanak Boga sa Avramom i da ne dužim, ima jako puno mesta u prvoj knjizi Mojsijevoj koje nam o tome govore. Druga knjiga psalama počinje sa 42. psalmom. I taj 42. psalam se zove u jevrejskom psalam vode. Kao što je i druga knjiga Mojsijeva, knjiga vode. Vi znate kako Mojsije nosi to svoje ime. Zbog čega se Mojsije zove Mojsije? Šta to znači? Izvađen iz vode. Zatim imamo promjenu vode u krv. Zatim imamo isto tako i prolazak kroz Crveno more. Onda ćemo imati i gunđanje Mara i Meriva. Sve se to dešavalo pored vode. Stena koja je bio Isus Hristos, sa koje su oni pili vodu koju je Bog njima dostavio. Dakle, sve u svemu, čitava knjiga Mojsijeva, druga knjiga Mojsijeva je nazvana knjiga vode. Zato će i druga knjiga početi sa psalmom o vodi. Kao što košuta traži potoke, tako duša moja traži tebe, Bože. Treća knjiga psalama počinje sa 73. psalmom. I taj 73. psalam je psalam svetinje. Kući možete pročitati i videti da je čoveku, autoru tog psalma, Asafu, bilo jako teško da prihvati nepravdu dok nije došao u svetinju i video kraj nepravednika, kako on to sam kaže. Četvrta knjiga psalama počinje sa 90. psalmom, koji je psalam brojenja. Nauči nas, Bože, tako brojati, to je jedini izraz u čitavoj knjizi psalama, nauči nas tako brojati dane naše da bismo stekli srce mudro. Posebna čast se daje četvrtoj knjizi Mojsijevoj, knjizi brojeva. I zatim počinje peta knjiga psalama sa 107. psalmom, to je psalmom ponavljanja. Ja bih želeo da zapazite da se ovde u 42. psalmu koga proučavamo govori i insistira puno na žeđi, na vodi. I to je ono što će nas voditi i u našem razmišljanju. Da vam samo objasnim da u drugoj knjizi psalama imamo dve grupe, dve kategorije. Sa jedne strane imamo prvo 7 Korejevih psalama, zato što u jevrejskoj tradiciji je 42. i 43. to je jedan psalam. Ako pogledate naslov iznad 43. psalma, vidjet ćete da piše nastavak. Dakle, da je to bio jedan psalam ranije. Dakle, imate 7 Korejevih psalama, zatim imate jedan Asafov psalam i imate ponovo 7 Davidovih psalama. U drugom delu te knjige imate 7 Davidovih, 7 ranih psalama i jedan Solomonov psalam. To je vrlo interesantno. U našem tekstu se kaže psalam o Solomonu, ali to je u suštini na originalu Solomonov psalam.
Dakle, kada posmatrate, vidjet ćete da se radi o 7 plus 1, i sećate se o tome što smo pričali zadnji put kada sam bio tu, 7 plus 1 kao jednu strukturu koja naglašava puninu i naglašava specifičnost Boga, jedinog Boga. To je i cilj 50. psalma, koji je jedini Asafov psalam u tom delu, a isto tako i Solomunovog psalma. Želio bih da vam napomenem još nešto, jer nemamo vremena puno da ostanemo tu. Ako pogledate prvi psalam, on počinje sa rečju, kako je prva reč? Blago. Ako pogledate poslednji psalam iz prvog dela knjige psalama, 41. psalam, da li znate s kojom rečju on počinje? Blago. To je jevrejski način izražavanja. To je jevrejski način konstrukcije. E sad ovako, kada vi počnete sa drugom knjigom, onda ćete zaključiti, možete da kažete onako kako to Jevreji kažu. 42. psalam kaže: dobar je Bog. I stvarno je to tako. Kada je naša duša klonula, mi možemo doći ka Bogu, jer je naš Bog dobar Bog. Koja je poruka 72. psalma, zadnjeg psalma iz drugog dela psalama? Dobar je car. On je Boži izabrani. On će učiniti volju Božju. Jevrejska tradicija objašnjava tako ulazak, uvod u tu knjigu psalama. Delo mi da vam kažem da to nije samo slučaj kod knjige mudrosti ili poezije i psalama. Ista poruka se nalazi i kod proroka, Isaja 55. glava. O žedni koji ste god, hodite na vodu, i koji nemate novaca, hodite, kupujte i jedite. Hodite, kupujte bez novaca i bez plate vina i meda. Zašto tražite novce svoje na ono što nije hrana i trud svoj na ono što ne siti? Slušajte me pa ćete jesti što je dobro i duša će se vaša nasladiti preteline. Prignite uho svoje k meni i živa će biti duša vaša. Postavite pitanje mladima: koliko košta iPhone? Oni će odmah da vam kažu, i nije uopšte problem pronaći novac da bi se to kupilo. One najinteresantnije, najbitnije stvari na ljudskom nivou razmišljanja su uvek skupe. I možete zaključiti da čak i to nije sve skupo samo po sebi. Ali posmatrate one koji jako vole da slušaju muziku. Onda kupe jednu malu stvarčicu koja je postala sve manje i manje. I sada je postala tako neverovatno mala da možete da se šetate, da radite vaš džoging i da slušate tone i tone i tone muzike. Ono što mi nikada, kad smo bili mladi u našem životu, nismo mogli da skupimo zajedno. To nije bilo mogućnosti. Ali sada je to moguće. Sve što je danas vredno će tražiti od vas da uložite još malo više. Još malo više. Pa da kupite dobre zvučnike, pa posle toga da i odite u radnje koji prodaju elektroniku i vidit ćete koliko se stvari prodaju samo za to što se vama sviđa. I zaključit ćete da sve ono što možete nabaviti za vaše zadovoljstvo na kraju ispadne jako skupo. Ali mogu vam reći da jedino ono što je vredno u životu je stvarno besplatno. Sve što je vredno, ali u pravom smislu reči vredno, je besplatno. I to je slučaj isto i sa nalaženjem rešenja za naš večni život. Večni život ne može da se kupi. Vi možete probati koliko god hoćete, ali za večni život vi ne možete učiniti ništa. Sjećam se jedne diskusije koja nije bila tako davno, ljudi su postavili meni pitanje: pastore, šta ti misliš? Da li je Isus bio sa prirodom Adama pre pada u greh ili posle pada u greh? I oni su o tome diskutovali danima i sedmicama i subotama. I onda sam ja došao kod njih u gosti i oni sada traže neko rešenje. Kakav je bio Isus?
kao Adam pre pada u greh ili kao Adam posle pada u greh. Ja sam njima postavio nekoliko pitanja da im razjasnim da diskutuju o pogrešnim stvarima. O jako pogrešnim stvarima. S jedne strane, moramo priznati da takvi kakvi jesmo, mi ne možemo ući u Carstvo Božje. Jer znamo jako dobro da telo i krv ne mogu naslediti Carstvo Božje. Takvi kakvi jesmo, ja nemam nikakve šanse da uđem u Carstvo Božje. Meni je potrebna promjena. Ja moram da se promenim i da budem nanovo rođen duhom i vodom. Ili vodom i duhom, kako god hoćete. Tek onda mogu, kao promenjen, transformiran, ući u Carstvo Božje. Šta to onda znači? To onda znači da ako se ja trudim, jer te osobe kažu, ukoliko je Isus bio kao Adam posle pada u greh, onda ja mogu da dostignem taj isti nivo savršenosti. Kao što je Isus bio u istoj prirodi kao ja, i ja mogu postati kao i on. Ali čujte, ovaka kakav jesam, ova moja priroda grešnika, ista kao Adama posle pada u greh, me ne dovodi nigde. Jer maksimum onoga što ja mogu da postignem je uvek jako malo za minimum koji je potreban da se uđe u Carstvo Božje. Minimum da se uđe u Carstvo Božje jedino može blagodat Božja da mi da. Ljubav Božja da mi na poklon i kaže: oj žedni koji ste god, dođite. Zabadava, kako kaže ovde tekst, koji nemate novaca, hodite, kupite, jedete, hodite, kupite, bez novaca i bez plate i vina i mleka. Zašto trošite novce svoje za ono što nije krajno? Vi nemate nikakve šanse, čak ni u crkvi, da potrošite novac za večni život. Jer to ne vredi, ama baš ništa. Jer takvi kakvi jesmo, niko od nas nije sposoban da uđe u Carstvo Božje. Maksimum od onoga što mi možemo da ostvarimo je mnogo, mnogo, mnogo niže nego minimum što Bog zahteva. Zbog toga je potrebno i da znamo ono što nam je zapisano i u ovome tekstu i u psalmu 42. Da Bog daje onima koji su žedni sve zabadava. Jedini je problem da li ću biti žedan. Jer Bog ne želi uopšte forsirati nikoga ni zašto. Njemu nisu potrebni ljudi u njegovom carstvu koji će tamo biti zato što su bili naterani. To će biti kontraproduktivno. Šta će on sa njima kroz čitavu večnost? Ne odgovara. On ima drugu vrstu kriterijuma. Isus je isto tako napomenuo istu činjenicu. Blago gladnima i žednima pravde, jer će se nasititi. Pravda stiže samo onima koji su gladni, samo onima koji su žedni, koji osjećaju potrebe. I ta potreba je minimum da bi Božja sila delovala u našem životu. Drugi problem u ovom 40. psalmu, koji nas podseća na našu situaciju, je patnja pravednih. Kao što kaže ovde: suze su mi hleb dan i noć, kada mi svaki dan govore gde je Bog tvoj, kada se ismejavaju na moj račun. Ne znam da li ste imali priliku da se ljudi ismejavaju na vaš račun. Ne, dare. Sigurno. Vi ne možete to da izbegnete. Ne zato što ste obukli, ne znam ja šta, jednu čarapu naopako ili tome slično, nego zato što ste vernik. Ne za glupost koju ste uradili, nego zato što verujete u Boga. I ovaj psalm govori o tome. Ljudi su se ismejavali autoru psalma. Suze su mi hleb dan i noć. Ne mogu više da podnesem njihovo ismejavanje. Tu ironiju u njihovom govoru je nešto što ja ne mogu prihvatiti. Ljudi se često ismejavaju na račun religije, na lično izražavanje verskog ubeđenja. Još 1000 godina pre Hrista
ljudi su se ismijavali. Iako je to bio slučaj u narodu gdje su svi u Boga verovali. To nije bilo bilo gdje. To je kao kada bismo mi u crkvi se smijali jednom našem drugom bratu što veruje u Boga, da Bog postoji. Gdje je taj tvoj Bog? Jel se sjećate Isusa na krstu? Šta su rekli njemu? Pa ajde kad je on već toliko čudo učinio, nek siđe sad s krsta. Gdje je taj njegov Bog? Jov i Danilovi drugovi su pokazali da se Bogu služi iz ljubavi, a ne iz interesa. Iako je na kraju interes bio veliki. Jov i Danilo su pokazali da je moguće da čovjek, čak i ukoliko neko je spreman da nam odseče glavu ili da nas baci u peć ognjenu i užarenu, da oni žele apsolutno ostati na stranu Boga. Čak i ukoliko je u pitanju gnjev, šala, ismijavanje i tome slično. Treći problem u ovom tekstu je problem depresivnih vernika. I ovdje kaže, što si klonula dušo moja? Da vam kažem da na jevrijsku izraz klonuti znači smanjiti se. Utišati. Dakle, govorili ste glasno, tek od jedared prestajete da govorite. Tekst iz Avakuma 3. glave 6. stih upotrebljava isti izraz i kaže, raspadoše se večne gore, slegoše se humovi večni. Dakle, zamisli sad jednu planinu koja jednostavno prestaje da bude planina, nema više Himalaja i to je jednom postala ravnica. To je otprilike ta slika koja je upotrebljena. Evo još jednog izraza. Taj izraz slegnuti se je spomenut u knjizi Propovednika, gdje on opisuje smrt i kaže, ali opominju se tvorca svojega u mladosti svoje pre nego dođu dani zli i prispiju godine za koje ćeš reći nisu mi mile. Pre nego pomrkne sunce i videlo i mjesec i zvezde i opet dođu oblaci iza dažda. Kad će se zatvoriti vrata s ulice i oslabiti zveka od mlevenja, kada će se ustajati na ptičji glas i prestati da pevaju sve pevačice, isti izraz otprilike. Na originalu, kada će se utišati, kada će utišati sve pevačice. To je otprilike to, isti izraz koji je spomenuti ovdje. Zašto si klonula dušo moja? Zašto si izgubila svu nadu? Zašto si tako splahnula kao ovaj balon koji je bio naduven i od jedared jednostavno nema više ništa ono? To se često može vidjeti u crtanim filmovima kada posmatrate, kada su ljudi onako klonuli. To je otprilike ista slika. Slika depresije onih koji su verovali u Boga, vidjeli su da odgovor nije stigao onako kako su oni htjeli. Da spomenem još ja. Tako se nama desi da volja nestane, da izgubimo svaku želju za postojanjem. Ali ako izgubimo sve vidljive razloge za našim postojanjem, psalam nam kaže, Bog je naše utočište. I zašto si žalozna? Izraz kaže, mrmljanje, buka, graje koja nezadovoljno komentariše. To je otprilike, zašto reaguješ na svu, kako bi ja to rekao, na svo mrmljanje, na svu buku, na sav žakor oko tebe. Otprilike onako kao kad imate svjetsko prvenstvo u fudbalu i svi su onako napeti, igrač je pred golom šutira i za santimetar pođe pored stative. I ono čujete. Otprilike isti detalj je upotrebljen. Nama se jako često dešava da posmatramo ljude koji su oko nas, posebno one koji su nam dragi, i očekujemo od njih da se ponašaju upravo tačno onako kako mi to zamišljamo. Ako oni skrenu samo malo u stranu, onda smo nezadovoljni. Pa oni su to mogli bolje da urade. Jeste primetili to recimo kada domaćice spremaju neki keks, a bio je malo tvrđi nego što je trebao.
ma nisam ja za kuvanje, ništa ovo ne valja, rerna ne valja, svet ne valja, sve ne valja. Ste primetili takav način ponašanja? Očekujemo uvek, u svakom trenutku maksimum. I čim nema maksimum, čim neko da neki mali komentar, neka mala buka, neko malo mrmljanje postoji tu, pa mi jednostavno šta ćemo, klonemo. Ne interesuje nas više da idemo istim pravcem. Albert Camus, jedan čuveni francuski autor, koji je dobitnik Nobelove nagrade za literaturu, je rekao, usred ciče zime, velike hladnoće i nevremena, ja sam naučio da je u meni bilo nepobedivo leto. To kada dođete u Quebec morate da naučite ili niste kvalifikovani da tamo ostanete. To je činjenica. Usred ciče zime, velike hladnoće i nevremena, ja sam naučio da je u meni bilo nepobedivo leto. Bez obzira na gunđanje, na mrmljanje, na žamor ljudi oko vas, mi nastavljamo da idemo jedinim ispravnim putem. Zašto si klonula? Zašto si žalosna? Uzdaj se u Gospoda. Čekaj, kao što tekst kaže. Čekaj sa nadom. Mihej 7.7. Ja sam izabrao ovaj tekst za moju propovedničku službu, jer u Francuskoj je to običaj. Kada se krstite, dobijete vaš stih za krštenje. A kada budete rukopoloženi kao pastori, ne daju vam stih, nego vi izaberete vaš stih za vaš pastorski posao. I ja sam izabrao Mihej 7.7. Ali ću ja Gospoda pogledati. I na originalu ne kaže samo pogledati. To do prilike kažete pogledati. Vi gledate negde na drugom mestu i onda samo bacite pogled i vratite se nazad da nastavljate da gledate druge stvari. Na originalu kaže, ali ja ću u Gospoda gledati. Ono što me interesuje, to nije toliko mnogo šta se dešava ovde, nego pogled usmeren ka Bogu. Čekaću Boga spasenja svojega. Uslišit će me Bog moj. Nemoj mi se radovati, neprijateljice moja, ako padoh, ustaću. Ako sedim u mraku, Gospod će mi biti videlo. Nije problem pogrešiti, nije problem pasti. Problem je ukoliko padnemo i ne ustanemo. A Biblija nas poziva, ako padnem, ustaću. Ako sedim u mraku, Gospod će mi biti videlo. Bog koji postaje izvor spasenja i lični Bog, kaže tekst iz psalma 42. Dakle, kaže, on je moje spasenje. Hvalit ću njega, Boga spasenja mojega. Kao što i kaže 2. Mojsijeva 15. glava, 2. stih, spasenje je moje Gospod, sila je moja i pesma moja Gospod, koji me izbavi. On je Bog moj i slavit ću ga. Bog oca mojega i uzvišivaću ga. Ili kao što kaže i Jona u njegovoj molitvi, čuvenoj molitvi, a ja ću ti glasom zahvalnim prineti žrtvu i ispunit ću što sam zavetovao. Spasenje je u Gospoda. I ja sam siguran da je jedini moguće rešenje za svakog od nas je Bog i njegovo spasenje. Jer ću ga još slaviti. Ako čitate dobro ovaj izraz slaviti, zaključit ćete da on ne spominje samo običnu slavu, pevanje, nego stil života, ponašanje, behavior, kao kažu Englezi. Dakle, slaviti to ne znači samo praviti buku, pokazati naš entuzijazam. Slaviti Boga je živeti u svetosti, kao što kaže i apostol Pavle, jer ste kupljeni skupo. Proslavite dakle Boga u telesima svojim i dušama svojim što je Božje. Dakle, to je delovanje, aktivnost, proslavljanje Boga, a ne samo izgovaranje izuzetnih reči na čast i slavu Bogu. I zbog toga bih želeo da vam predložim kratko razmišljanje i da dam jedan uvod za naše popodnevno razmišljanje. Čovek, čak i Božji čovek može pasti dosta nisko i osetiti se prevaziđen svim situacijama koje su oko njega.
Ja se sećam da sam isto lično prošao kroz ne baš jednostavne situacije, ali mogu zaključiti da svaki put kad su te situacije došle, sam zaključio isto tako kao što te upišu u našim lekcijama, da većina naših briga se nikad i ne ostvare. I da najveći problem imamo sa našim umom. Problem je što hrišćani uopšte ne pričaju kako čovek može naučiti da zdravo razmišlja. Jer hrišćani samo kažu, kao što je i reč zapisana u Filipljanima 4. glavi 8. stihu, gde nam se kaže a sve ono što je prečisto, preslavno i još ako ima koja dobrodetelj, to mislite. Ali ono što u našem svakodnevnom životu mi radimo, mi ostvarujemo i mi delujemo, se mnogo ne spominje. Mi kao hrišćani se ne mešamo u privatni život ljudi. Ali smatram da u izvesnim situacijama bismo mogli da pomognemo ljudima. Da pomognemo da izbegnu loš način razmišljanja. Jer kao što spomenuh kuvaricu koja se nervira zbog loše napravljenog keksa, možda postoji, kada upoznamo način razmišljanja, i refleks čoveka da bi pobedio taj negativni zatvoreni krug. Zato smatram da je jako dobro dok čitamo ovaj psalam da shvatimo koliko je on pozitivan za nas. Knjiga psalama nam je data da bismo mogli ići sa Bogom iz dana u dan. Ne samo kada je sve izuzetno, nego posebno kada stvari ne idu kako valjaju. I ja sam zaključio, ne samo sada, ne samo u toku protekle sedmice, mogu da kažem iz dana u dan, da je Bog izuzetno dobar. Evo da napomenem jedan primjer. Već smo navikli da kada se selimo, stvari ne idu baš onako kako valja. Od 5. januara, to jest od srede, ja mislim, smo mi stanovnici Ontarija. Dakle, preselili smo se prošle sedmice. I krenuli smo sa svim našim stvarima. Kažu nam ljudi, preselite se, a ostavite stvari. Ok, uradit ćemo tako kako vi kažete. Jer više ne mogu ni razmišljati. Ima previše stvari da se urade i onda bolje razmišljati onako kako drugi kažu, koji se brinu za vas. Tako da smo ostavili naše stvari u Quebecu, jer ljudi kažu kad ispraznite vaš stan, cena stana ide dole i teže se proda. Ostavit ćemo stvari, čekamo da vidimo kako će sve to da bude. I krenemo mi, i vi znate već kako je to kada krenete na put, niste ni ovde ni tamo. I razmišljate o svemu i o svačemu i tako idemo putem 401 i na izlazu Belleville, možda znate gde je to otprilike, nije to tako daleko odavde. Na izlazu Belleville idem ja onako mirno razmišljajući o svemu i o svačemu, tek vidim jedna kola koja su ulazila, uopšte ne gledaju, ulaze u autoput, uopšte ne gledaju. Ja nisam imao uopšte ni vremena da razmišljam o svemu tome, samo malko da pomerim volan u stranu i čujem jednu dobru buku, to jest osoba koja je ušla, uopšte nije ni zapazila da sam ja tu i udarila u moj točak, mogli bismo da kažemo, zadnji točak. Dakle, ja sam gotovo prošao, ali nisam uspeo u potpunosti da prođem. I ona je u isto vreme krenula malo na desnu stranu, ja malo na levu, tako da smo se samo lupnuli. I kad smo izašli napolje, ja sam mislio, pošto sam čuo dobru buku, da će to biti i dobra šteta. A mogu da vam kažem da je šteta bila samo malo oguljeno nečega na 5 cm maksimalno. I ja sada gledam i pitam se, pa kako je to moguće da bude samo 5 cm štete? A to čak nije bilo ni ulubljeno, ni ničega. A vidio sam da kod gospođe je to bilo mnogo drugačije i zaključio da i ukoliko se sve napiše i tako dalje, da od toga neće biti ništa jer stvari su simbolično male. Zašto se to tako desilo? Ne znam.
ali u isto vreme znam da je to isto bila za mene prilika da se setim da Bog vodi sve stvari onako kako je On to želeo. Jer sam zaključio da je moglo da bude mnogo gore, da je moglo biti da se prevrnemo svi, to jako dobro. Jer ja sam vozio više od 100 km na sat. I da vi meni sad objasnite da dobijem samo jednu malu štraftu prilikom vožnje 100 km na sat, još danas nisam dobro razumeo. Dakle, mogu da zaključim da je Bog bio više nego dobar. Sva sreća da smo mi dobro okruženi, kao što sam zadnji put pričao. Sva sreća da su anđeli gospodnji stanom oko nas. Sva sreća što čak i kad je klonula naša duša, postoji nešto što će nas povući ka gore. A to je naš Bog. I da vam kažem nešto, ovo je zaključak, imam još jedno 3-4 slajda koji nisu tako bitni. Hteo bih da vam kažem nešto. Prihvatite da sami sebe motivišete. Ponavljam još jednom. Prihvatite da sami sebe motivišete. Prvi stih u glavi, u toj glavi, 42. je molitva ka Bogu. Kao što košuta traži potoke, tako duša moja traži tebe, Bože. To je molitva Bogu. Ali posljednji tekst i isto tako posljednji stih 43. psalma, koji je nastavak, kaže ovako: što si klonula dušo moja? To više nije molitva. Jer molitva se upućuje Bogu. Se slažete sa mnom? Kada se molite, onda se molite Bogu. Ovo je kao neka vrsta propovedi koju čovjek drži sam sebi. Hoće da kaže, pa zar je moguće da si tako nisko pao? Zar je moguće da si se tako izduvao? Što bismo mi rekli, to je izraz koji je upotrebljen. Zar je moguće da si tako bez volje, bez života? Self-motivation. Kao kada gledate velike sportiste, njih treniraju da budu samo motivači, ne znam, sami sebe motiviraju. Moraju to da urade. Posebno oni koji nemaju mogućnosti da budu stalno pored trenera. I onima čije utakmice traje jako dugo. Kada igrate tenis, čekate da vam drugi vrati servu, u sebi ponavljate, motivišete sami sebe da biste ostali u punoj formi. Hrišćanin je onaj koji prihvata da sam sebe motiviše. Ne zato što hoće da radi nešto specijalno, nego zato što ga i Biblija poziva da to uradi. Kako ćemo najbolje sami sebe motivisati? Kada govorimo sami sebi. O čemu ćemo govoriti sami sebi? O obećanjima iz Biblije. To nam Ellen White kaže. Ima jedna jedina stvar koja je opasna za budućnost. A to je da zaboravimo ono što je Bog uradio u prošlosti i obećanja koje nam daje za ono što će doći. Bog nas neće nikad napustiti i On očekuje da mi budemo oni koji neće samo druge motivisati, nego biti spremni i odvojiti vremena da motivišu sami sebe. To je najbolja motivacija. Nikada vas niko neće motivisati tako dobro kao vi sami. Činjenica je. I vi jako dobro poznate vaše slabe strane, ali vi jako dobro poznate odgovore koje je Bog već vama dao. I kao što Ellen White kaže, kada dođete u jednu tamu gdje nema rješenja, prvu stvar koju trebate uraditi, gledajte na zadnji trenutak kada ste vidjeli svjetlost. Na zadnji trenutak kada ste vidjeli svjetlost. I kada dobro uočite tu svjetlost koju je Bog vama poslao u određenom trenutku, onda znate da će svetlosti biti i u budućnosti. Neka nam Bog pomogne da mi možemo biti među onima koji su hrabri. Među onima koji čak i kada su u teškoj situaciji, kada im klone duša, mogu biti oni koji će motivisati sami sebe. A ima jedan mali problem. Uzmimo vremena da pričamo sami sa sobom. Ne želim da vam kažem pričajte na glas, ljudi će vam se smejati. Ali odvojite vremena za ličnu meditaciju. Prepuni smo svega, čak nema vremena ni u kolima, jer nam slušamo vesti, slušamo muziku, nemamo vremena da razgovaramo sami sa sobom.
Nemamo vremena kao izgubljeni sin da dođemo k sebi. Odvojimo to najdragocenije vreme kako bismo mogli biti među onima koji su žedni i gladni pravde, kao oni koji su gladni i žedni Boga na nebesima. A to će učiniti da ćemo biti izuzetni ljudi njemu na slavu. Neka nam Bog bude u pomoći i pozivam vas da popodne dođemo i razmišljamo o kvalitetnim mislima. Amin.